Dobroveče, počasna paljba na Kalemegdanu, čast dana državnosti. Evo i ostalih najvažnijih vesti. Dok u Turskoj i Siriji traju potrage sa sve manje nade da ispod ruševina ima preživelih, svakodnevni potresi u Rumuniji uznemirili naš region. Samo vreme dešavanja zemljotresa nije moguće predvideti. Moguće je samo predvideti zone u kojima će se zemljotresi mogu dogoditi. Moldavija nakratko zatvorila vazdušni prostor optužujući Moskvu da priprema prevrat u Kišinjevu. Sumnjiče i srpske državljane Dačić odbacuje. Srbija traži sve informacije o tome kako bi sprečila da bilo koji Srbije učestvuje u oružanim i nasilnim akcijama. U Srbiji raste broj vinarija, za tri godine podignuto skoro 1000 hektara novih vinograda, a najviše pretprošle godine. U popodnevnim satima još jedan zemljotres pogodio je Rumuniju, ovoga puta snage 5,7 stepeni po Richteru. Epicentar je bio 56 km severoistočno od grada Dorbeta Turnu Severina na dubini od 40 km. Dve osobe lakše su povređene u gradu Targu Žiju. Usledio je niz slabijih potresa. Pomeranje tla osetilo se i u Srbiji, naročito u stanovima na višim spratovima. Građani svedoče da su padale stvari sa polica i da se pomerao nameštaj. Ipak podataka o materijalnoj šteti za sada nema. Ima li razloga za strepnju da se potres bliži Srbiji da može biti još jači? Zašto su nam MUP-ova uputstva za postupanje u slučaju zemljotresa ulila strah i šta pokazuju primjeri iz prošlosti? Sa seizmologom Slavicom Radovanović razgovarala je Dina Cepenjar. Da li zemljotrese možemo da predvidimo? Zemljotresi se kratkoročno ne predviđaju jer njihovo događanje zavisi od toliko velikog broja parametra koje je nemoguće predvideti. Znači, postoje razni uslovi koji moraju da budu ispunjeni da bi se na nekom mestu dogodio zemljotres. Tako da samo vreme dešavanja zemljotresa nije moguće predvideti. Moguće je samo predvideti zone u kojima će se zemljotresi mogu dogoditi, pri čemu se ne može reći bit će prvo u ovoj nego u nekoj drugoj, ali ono što je ključno, mogu se predvideti i predviđene su i prikazane na seizmološkim kartama koje su to jačine zemljotresa koje se na nekom prostoru očekuju. Koje parametre možemo da merimo, a koje je nemoguće meriti kada je zemljotres u pitanju? Da bi neka kratkoročna prognoza zemljotresa bila moguća, bila bi potrebna jako gusta mreža uređaja koji bi morali da mere promenu napona na dubinama do 10 km. Mi to ne možemo da izvedemo. Da bi vam to slikovito predstavilo, zamislite recimo neki materijal koji se relativno teško cepa i kad ga dvoje vuku, to bi bio najjednostavniji primer, vi ćete prvo videti one male pukotine kao da će, da, i jednog trenutka on pukne i ceo se pocepa. Isto se to dešava u zemljinoj kori. Znači, dva bloka se pokreću jedan do drugog usled velikih napona i težnje ka suprotnim nekim kretanjima i taj magistralni rasjet po kome će se to kretanje i odviti, to je na primjer u Turskoj 100 km, on se ne formira u trenu, nego njegovo formiranje traje neko vreme. On putuje brzinom od 3,5 km na sat. Da li treba da nas brine ovaj zemljotres u Rumuniji? Pa ne. Znate kako, taj prostor je relativno blizu našoj istočnoj Srbiji. I kad se u takvom nekom blizu prostoru dogodi takav zemljotres, onda on malo povuče energije, da kažem, istroši se kod njega ta tektonska energija, tako da se relaksira situacija u susednim prostorima. Ako u njima nema već jako mnogo nakupljene energije, koja će zajedno sa ovim prvim zemljotresom zapravo biti
završetak te sekvence. Očekivati da će po tom nekom rasadnom sistemu iz Rumunije se kod nas za tili čas preneti ti uticaj je malo verovatno. Dobitna kombinacija je da znamo u kojim prostorima, koliko jaki zemljotresi mogu da se jave, da se od tih zemljotresa branimo tako što ćemo graditi objekte koji mogu te zemljotrese da izdrže, a ljude ćemo obučiti da se u uslovima zemljotresa ponašaju i onda nećemo imati problema. Znate, nije zemljotres ubio u Turskoj 30.000 ljudi. U Turskoj su 30.000 ljudi ubili nesavesni izvođači radova na izgradnji objekata. S jedne strane, za nove objekte, a sa druge strane, nemogućnost države da sve objekte ojača. Centralna Srbija, znači neki prostor koji se od Kopaonika do, na jugu do Lazarevca na severu, od Svilajnca na istoku do, da kažemo, Čačka i Valjeva na zapadu. To su prostori, to je njihov taj centralni deo, gde smo mi u prošlosti imali zemljotrese do magnituda 6 i gde ćemo u budućnosti sigurno imati slične zemljotrese. Da tu dodamo još i našu granicu sa Severnom Makedonijom, gde takođe ima tako jakih zemljotresa. Broj stradalih u zemljotresima koji su pre 9 dana pogodili Tursku i Siriju premašio je 37.000. Iz ruševina je spasena jedna žena 204 sata posle katastrofe. Pojedini spasioci najavljuju kraj pretrage, mada se iz ruševina i dalje čuju signali i pozivi u pomoć. Pomoć je počela da stiže u Damask, tone sanitetskog materijala šalje UNICEF, a medicinsku pomoć Svetska zdravstvena organizacija. Vreme curi, ali se trka za spasavanje života nastavlja. 204 sata posle zemljotresa žena je izvučena iz ruševina u turskom gradu Antiohija. Devetog dana potrage u Turskoj su spašena i dva mladića i jedna devojka. I to budi nadu da ispod ruševina ima još preživelih. Oni koji su ostali bez krova nad glavom sa hladnoćom se bore u parkovima pod šatorima. Izgubio sam sve oko sebe. Izgubio sam sve koje znam u tri zgrade koje su nekada bile pored moje. Izgubio sam komšije i prijatelje. Treba da nađemo utočište, ali ne znamo gde. Zima je. Ima puno žena i dece, tako da moramo da obezbedimo grejanje, hranu i vodu. To je minimum. Grupa Beli šlemovi, koju ne kontroliše vlast u Damasku, objavila je da će uskoro završiti potragu na severozapadu Sirije. A Ujedinjene nacije upozoravaju da se bliži kraj spasavanja preživelih i da će fokus biti usmeren na obezbeđivanju skloništa i hrane žrtvama zemljotresa. Moskva je saopštila da povlači spasilačke timove iz Turske i Sirije. Spasilački tim Srbije poručuje da će ostati u Turskoj dokle god je potrebno. Ljudi su takvi da i dalje veruju, da i dalje sami pokušavaju da pronađu svoje voljene ispod ruševina, ali istovremeno veruju spasiocima. I pojedini spasioci, zaista, ja moram to da naglasim, gaje nadu da nisu samo 72 sata ključna u ovom procesu. Tlo se i dalje ne smiruje. Zemljotres magnitude 4,4 Stepana po Richteru pogodilo je područje kod Kahramanmaraša u Turskoj. Najmanje 19.300 ljudi hospitalizovano je u Turskoj. Ranjeni nisu i jedini pacijenti. Sve je manje pacijenata sa povredama zadobljenim od zemljotresa. Sada je sve više pacijenata sa posttraumatskim sindromom zbog šoka koji su doživjeli i svega što su videli. Veliki broj njih ima napade panike. Zbog trauma neke porodice se plaše da se vrate kućama i borave u skloništima. Volonteri UNICEF-a rade na oporavku dece. Čak i kada moj sin Ahmed zaboravi, čim čuje glasan zvuk, seti se. Uplaši se kada god čuje povišen ton ili glasne pokrete. Ponekad se budi i viče zemljotres. UNICEF upozoravaju da je više od 7 miliona dece ugroženo. U Siriju, zbog međunarodnih sankcija režimu u Damasku, jedva da stiže bilo kakva pomoć. Prvi konvoj Ujedinjenih nacija danas je ušao u severozapadnu Siriju, koja je pod upravom pobunjenika,
a prolaz je omogućen preko novootvorenog prelaza Bab al-Salameh. Mi na sjever Sirije, region Edleb i dio Alep, ništa nema komunikacije sa Damaskom, sa glavni grad Sirije. Sve što nam dođe, naša pluća koju dišemo od Turska. Ovaj region što ja pričam živi 4 miliona stanovnika. Ovaj region 4 miliona stanovnika vrlo gusto, jer su oni iseljeni iz rata. Znači oni preseljeni su zbog rata na ovaj dio, na granici sa Turskom. 10 kamiona samo Ujedinjene nacije poslala. Do sada su Ujedinjene nacije imale dozvolu za isporuku pomoći samo na području Idliba, preko jednog graničnog prelaza Bab al-Hava. Ispred ambasade Sirije u Beogradu su građani koji razumeju tuđu muku i žele da pomognu. Šalju novac koliko ko može. Solidarišem se, ja sam prošao i zemljotres u Banja Luci i ovde, i sankcije, i ratove, i sve, i znam kako im je. Prema tome, a imam i prijatelja jednog, Abdullaha, koji je iz Sirije, to je jedan divan narod. Država bi mogla staniti cijele akcije, ali ovaj to se ne dešava iz kog razloga, stvarno ne znam. Tursko je mnogo narode pomoglo, nažalost, nažalost, Siriju su zaboravili. Žrtve su žrtve, nije bitno šta su i čiji su i tako, a pošto ovi pojedini ne pomažu i jedne i druge, onda mi ćemo pomoći ove koje oni neće. Hranu i odeću je nemoguće dopremiti zbog sankcija, a danas je otvoren i broj na koji građani Srbije mogu poslati SMS za pomoć Siriji. Slanjem SMS-a sa tekstom Sirija na broj 1004 doniraćete toj zemlji 200 dinara. SMS-om sa tekstom Turska na broj 1003 pomoći ćete građanima Turske. Ana Zulbehari, Televizija Nova. Moldavija je tokom dana na nekoliko sati zatvorila vazdušni prostor, dan pošto je predsednica te zemlje, Maja Sandu, optužila Rusiju za zaveru i nameru da sruši tamošnju vlast. Rusija je te navode odbacila. Sandu je navela da se od ukrajinskih partnera dobili informacije o mogućem učešću državljana Srbije i Crne Gore u nasilnim akcijama. Šef srpske diplomatije Ivica Dačić razgovarao je sa moldavskim kolegom, kom je rekao da Srbija odbija svaku insinuaciju o mogućoj umešanosti naših građana. Crnogorski premijer Dritte Nabazović rekao je da će bezbednosne službe izvršiti dodatne provere ako zatreba. Srbija traži sve informacije o tome kako bi sprečila da bilo koji Srbije učestvuje u oružanim i nasilnim akcijama bilo gde u svetu, što je strogo kažnjivo po našem zakonu. Srbija je od Evropske unije dobila 165 miliona evra pomoći za prevazilaženje energetske krize. Za najugroženije će to garantovati nisku cenu struje. U prisustvu predsednika Srbije Aleksandra Vučića i šefa delegacije Evropske unije u Srbiji, Emanuela Žofreja, sporazum za paket energetske podrške potpisale su ministarka za evrointegracije Tanja Miščević i zamenica šefa delegacije EU u Srbiji, Plamena Halačeva. Vučić se zahvalio i izračunao da je tih 165 miliona evra poreskih obveznika Evropske unije jednako 1% ukupnog budžeta Srbije. Ovaj novac koji će za nekoliko dana početi da se uliva u budžet Srbije osiguraće da najugroženije porodice i dalje plaćaju nisku cenu struje. Tako će tokom ove 2023. godine najmanje 68.000 domaćinstava biti zaštićeno i taj broj povećaće se na više od 190.000 do kraja godine. U svim tim domaćinstvima deci će biti toplo tokom cele zime i imaće struje ma šta da se dogodi. Ovaj novac će takođe osigurati da mala i srednja preduzeća u Srbiji mogu da računaju na stabilnu cenu energije. Samo tokom ove godine to će značiti pomoć za 70.000 kompanija. Zamislite lokalnu pekaru kojoj je potrebno mnogo energije da bi proizvela hleb koji je svima potreban. Oni će to moći da nastave da rade, ma šta se dogodilo na tržištu. Srbija bez Evropske unije teško ili ne može napred i da oni koji joj serviraju mogućnosti pronalaženja velikih alternativnih i spasonosnih alternativnih puteva ne govori istinu i da nisu fair prema svojim građanima. Znam i u ime građana Srbije ponekad da odgovorim žestoko i na nešto što dođe iz Evropske unije, ali uvek i u svakom trenutku dobro moram da znam šta je ono
što Srbiju gura napred, šta je ono što hrani našu zemlju, šta je ono što donosi posao za mlade ljude i šta je ono što im donosi budućnost. I to je ono što ljudi u Srbiji treba da znaju. Poverenici opštinskih odbora pokreta obnove Kraljevine Srbije Voždovca i Čukarice, kao i odbornik u Skupštini Beograda Vuk Stanić, izabran na listi Demokratske stranke Srbije, prešli su u Srpsku naprednu stranku. Kao razlog za prelazak naveli su poslednja zbivanja u Skupštini Srbije tokom sednice o Kosovu. Cvetinović, koji je bio poverenik POKS-a na Voždovcu, rekao je da nezadovoljstvo traje od prošle godine, kada je Miloš Jovanović, lider novog DSS-a, pozvao članove koalicije NADA da glasaju za listu Borisa Tadića u Beogradu kako bi ušao u gradsku skupštinu. Stanić od koalicije NADA ranije odvojio, kaže da ne želi da bude deo ideologije koja se okuplja za svoje interese. Novi DSS odgovorio je naprednjacima da je, kako navode, preletač Stanić nastupao kao samostalni odbornik. Kulminacija tog nezadovoljstva i antidržavno ponašanje koje nije nešto za što se oni zalažu i ta, dakle, bahatost ih je posebno iritirala i dovela do toga da donesu odluku da stupe u razgovore sa Srpskom naprednom strankom i da postanu deo Srpske napredne stranke zajedno, dakle, sa ljudima koji su činili njihova povereništva i na Voždovcu i na Čukarici. Našeg nezadovoljstva smo doživeli s ovim sramnim dešavanjem u Skupštini Republike Srbije. Inače, smatramo da su to iscenirani i unapred isplanirani unapred isplanirana sramna scena, što smo mi svedoci, pošto smo pozivani dan pre i taj dan da dođem u sedište stranke. Poslednja dešavanja u Narodnoj skupštini, kada su oni jurišali i pokušali da isceniraju nešto da imitiraju 27. mart iz 1941. godine, je nešto što svi treba da osude. Smatram da je sada vrlo bitno da se za našu državu svi koncentrišemo oko pravih istinskih patriotskih snaga, oko onih koji zaista žele da sačuvaju status quo, da sačuvaju da Kosovo ostane deo Srbije. Sutra se u Bogatiću sastaju proizvođači mleka kako bi dogovorili detalje u vezi sa protestom i odlučili šta dalje, pošto njihove zahteve da se premija po litru poveća sa 10 na 20 dinara i regres po kravi sa 25.000 na 40.000 dinara, država nije ispunila. Kako je Dejan Trajković, vlasnik farme krava, rekao za Vesti Nove, svakom se osim mlekarima izašlo u susret. Oni na sastanku očekuju i ministarku poljoprivrede Jelenu Tanasković, koja je danas izjavila da će, kao što je predsednik Vučić najavio, a što mlekari smatraju, premije biti povećane, ali nedovoljno. Ići ćemo sa povećanjem sa 10 na 15 dinara po litri mleka, takođe ćemo povećati iznos po grlu sa 25 na 30 hiljada dinara i bit će tu još puno noviteta. Predsednik je najavio da ćemo finansirati i 50% kupovinu steonih junica, tako da i još neke mere ćemo uvoditi, to je ono o čemu još uvek kalkulišemo. Ja ću sutra ići u Bogatić da budem sa proizvođačima iz tog kraja. U subotu ću se takođe videti sa proizvođačima, tako da intenzivno pričamo, ali mislim da ćemo pronaći rešenje i za sve probleme njihove trenutno. Tri osobe su uhapšene zbog sumnje da su krali kontaktnu mrežu na pruzi između Nove Pazove i Beške. Sumnja se da su od početka godine na toj deonici brusilicama i makazama sekli bakarnu užad na takozvanim čvrstim tačkama kontaktne mreže, što je usporilo kretanje voza Soko između Beograda i Novog Sada. Isečenu užad su prodavali otpadima sekundarnih sirovina na području Beograda, a policija je pronašla alat i delove ukradene užadi. A brza pruga Beograd-Budimpešta biće završena do 2025. godine, uverava ministar građevine Goran Vesić, koji je o tom projektu razgovarao s mađarskim kolegom Janošom Lazarom. Vozovi se neće zaustavljati na granici, već će carina i granični prelazi biti u dva glavna grada. I ja u ovom trenutku ne vidim ni jedan problem na tom projektu, eksproprijacija ide svojim tokom. Ono što malo trenutno, kako da kažem, izaziva kod nas zabrinutost, ali neće ugroziti rok, to je što to su ovi zavodi za zaštitu spomenika koji takođe rade. Tu ima preko 20 arheoloških nalazišta koja su važna. Malo je sporiji Novosadski zavod, odnosno na Pokrajinski i Subotički, ali to rešavamo u hodu i što se nas tiče, to će, taj deo će biti završen i mi ćemo do kraja 2024. godine imati izgrađenu prugu.
Vrnjačka Banja tradicionalno slavi dan zaljubljenih. Takmičenje ove godine nešto skromnije za najduži poljubac. Nadmetala su se samo 4 para. Guinnessov rekord od 2,5 dana ljubljenja nije oborena, nije ni onaj koji drže Irena i Đorđe od 112 minuta koji su taj rekord postavili pre 8 godina. Najduži poljubac ove godine trajao je tek 35 minuta. Najveće simpatije ipak osvojio je najstariji par Nada i Dragoljub iz Trstenika. Njemu je 93, njoj 91. Malo strpljenje, ljubavi više i tako. To je to. Volimo se dosta i tako. To je presudilo. Je li bilo nekih priprema? Nije bilo ničega. Samo smo hteli, prolazili smo, videli smo i hteli smo da pokušamo i tako, da vidimo kako će biti. Kada je počelo to vaše ljubljenje? Pre 2 meseca. Baš skoro smo zajedno. Ljubimo se i dalje. Hoće se ljubimo. I dalje. Ne može da stoji ovo. Dobro, oko procenili ste da je gospodin zanimljiv, jel da? Ljubi me, sad. Kad god dođe. E pa dobro. Zašto se niste prijavili za najduži poljubac? Da. Mi? Da. A on se odalio, ja ne znam šta hoće, ja ga jurim po ovamo. On je sve drhtija, ne znam šta. Sa one strane. Samo mi više ćuti, ja sam naučila tamo sa narodom. Tamo nema ćutanje. Šta savjetujete mladima, koliko je važna ljubav? Samo volenje. Nema svađa i skitanja. E tako? Danas je Sveti Trifun, zaštitnik vinogradara. Broj registrovanih vinarija u Srbiji povećan je za 58% u prethodnih nekoliko godina, kažu iz Ministarstva poljoprivrede. U proizvodnoj 2021. i 2022. godini vinarije su prijavile proizvodnju od oko 29,5 miliona litara vina, što je 32% više nego prethodne godine. U poslednje 3 godine podignuto je skoro 1000 hektara novih vinograda, a najviše pretprošle 2021. Glumica Branka Veselinović sahranjena je u Aleji zaslužnih građana. Komemoracija glumici i članici Jugoslovenskog dramskog pozorišta od osnivanja održana je u tom teatru. Od Branke Veselinović oprostile su se njene kolege Irfan Mensur, Jelisaveta Seka Sablić, Svetlana Bojković, Branka Petrić, Jagoš Marković, Nebojša Dugalić i Gordan Kičić. Branka je bila čudo prirode i glumica koja otkriva pravo značenje reči zvezda, rekli su govornici. Inače, Branka Veselinović igrala u prvom komadu JDP-a 1948. godine u predstavi Kralj Betajnove. Ceo taj život je svetlost i stvarno pesma posvećena drugima, starima, slabima, deci. Ceo život kao empatija, kao davanje utehe i radosti. Ona je svoj komičarski dar iskoristila i posvetila onima kojima je bila najpotrebnija. Onima koji su patili, onima kojima je život dodelio loše karte. Gledano iz ovih dana, iz ovih naših vremena, kada moral nestaje, kada empatija nestaje, kada odgovornost nestaje, tragovi koje je Branka ostavila, koji postoje, zaista nam izgledaju nestvarno. Ako u ovakvim odlascima, ovakvih retkih ljudi, ima nečeg utešnog, onda je to sva ona količina besmrtnosti koju su ostavili za sobom. A Branka nam je sasvim sigurno ostavila brda i brda besmrtnosti iza sebe. I za kraj vreme, sutra oblačno, ali stepen 2 toplije, u četvrtak i do 13 stepeni. Gledali ste vesti, ostanite uz Novu laku noć.